volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremić. Da, do koske sa Jovanom Jeremić je vanredno uključenje i vanredna rubrika. Danas znate da smo obično sredom uveče, četvrtkom u pisanju. Učitim zbog novonastale situacije, morali smo vanredno da se obratimo javnosti. Znači, vidim da me je Tanja Savić komentarisala u intervju uče i novinari su mi zvali, vidim se izjavu. Dakle, ovako, moj savjet je sledeći. Bolje da se uhvatila za daleko nego za mene, jer sad moram da je spalim i moram da je sprežim. Znači, vidite ovako, svi vi jako dobro znate ko sam ja, ko je Tanja Savić. Ja nju stvarno nisam birala, osim što sam iznela ono što sam čula i što se spoznalo kao tačno sa svojim fotografijama. Napravila sam ju marketing života. Realno treba da mi doplati za sve to. Ja sam je napravila bolji marketing nego bilo koji jedan njen menadžer, to je moj prirodni gen za medije, ona to nije shvatila. Normalno, zato što je glupa ko noć. To negdje i pokazuje stepen njene inteligencije, odnosno neinteligencije. Čula sam da ona komentarisala moju inteligenciju, znači da se odmah razumemo ovako. Ja živim u zemlji u kojoj nikada neću dozvoliti, s obzirom da sad imam uticaj u medijima, neću dozvoliti da neškolovani i neobrazovani ljudi, a pored toga što su neškolovani i neobrazovani, životno neinteligentni, šta znači životno neinteligentni, po svoj život nisu doveli u red, da oni komentarišu na primjer, jednu Jovanu Jeremić, koja je fakultetski obrazovana osoba, žena koja je sve u svom životu dobila časno pošteno i svojim radom, koja se nije potucala po tuđim krevetima da bi bila ovdje gdje jeste, nego koja je svojim radom napredovala. Znači, jedna Tanja Savić ne može da daje kvalifikacije u stepenu moje inteligencije. O tome mogu da govore moji profesori i preko 34 profesora pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, da ne pričam o srednjoj školi, gde sam bila đak generacije osnovne škole. Tanji glavni problem je njena velika nesigurnost u sebe, jer ne radi na sebi, a hoće da bude nešto što, nažalost, ne može. Jer njen koeficijent inteligencije to ne podržava što bi ona htjela da bude. Ona ne može da bude Karleuša i ne može da bude Ceca i ne može da bude Dragana Mirković, ona to mora bude svesna. Ona je Tanja Savić, zvezda je, i ja to pozdravljam, ja Tanjine pesme jako volim da slušam i volim njene pesme, ali njen problem jeste njena ličnost. Njena ličnost je u neskladu sa tako dobrim pesmama i ona mora da poradi na sebi, na svojoj duhovnosti i na tome, na svoje predstave u javnosti, jer ona zaista predstava dežurnu budalu novinarima, što znaš i ti sama, kada dođete da intervjušete, samo svi kažu, sam da vidim šta će da izvali Tanja Savić, budemo da stavimo na naslovnu stranu, njene izjave su katastrofalne, znači graniče se sa crnim humorom u svakom smislu. I ja njoj ne želim ništa loše, što više ona je meni izuzetno draga, ali Tanja mora da zna gde je njeno mesto u društvu i u sistemu vrednosti. S obzirom da ona ne zna gde je mesto, ja ću morati da je postavim. I zašto ću je ja postaviti? Pa zato što sam u mogućnosti da je postavim na to mesto. Iz razloga što ja mogu da pričam o obrazovanju, ja mogu da pričam o tome ko je inteligentan, ko nije inteligentan, Tanja nažalost ne može. Iako je moja mana jedina što hvali samu sebe, što kaže Tanja Savić, ja prihvatam tu manu i prihvatili su, nacija je prihvatila tu moju manu, zato što nacija zna i narod zna da je ne hvalim samu sebe, nego da samo govorim o svojim rezultatima. Kad Tanja Savić bude imala rezultate kao Jovana Jeremić i da ima, pričala bi na sav glas, ja sam sasvim sigurna. Dakle, kad ona bude bila u mojoj koži, da je bila najbolji đak u osnovnoj i srednjoj, da je bila vrhunski student na pravnom fakultetu, da je pobedila od 17 ljudi na RTS-ovom konkursu i tako postala neko ko je se kvalifikovao za posao na televiziji, kada Tanja Savić bude 10 godina radila posao krvavo kao što sam radila ja, kada bude napredovala postepeno kako sam napredovala ja, e onda ona može da deli neke lekcije o inteligenciji, pre svega životnoj i socijalnoj, a ovo je obrazovno i stvarno želim da komentarišem. Zato, pošto ona tu nikad neće biti ponovno da se rodi, ne može ona to da komentariše u medijima, mislim, ovo žali će dobiti strujni udar od mene. I svako ko se usudi u budućnosti da komentariše školovane ljude, a da pritom nije školovan, imaće problem. Jer mora, prosto mora da se zna neka granica. Znači, ona je mogla da udari na neku drugu stvar, da komentariše nešto drugo, ali o inteligenciji da priča Tanja Savić, koja je kao noć lupa, stvarno je smešno. Mislim, da nije smešno, bilo bi žalosno.
to je to, veliki pozdrav Ljubavi Jeremić i Tanja, nema ništa protiv tebe, ali samo moraš da znaš gde ti je mesto. I nemoj da se kačiš, nemoj da se kačiš na daleko od, izvini što sam bezbalena, oprosti, moram se. Volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremićem.